Stanović. Evo, vodeće u skoku dalj sa 6.79. Idemo, Ivana, ajmo još bolje. To je negde oko 6.80, opet na onom ostojanju gde je bila. Ali aplauzi Novaka Đokovića govore sve. Da vidimo kakav će biti prolaz sada Elzana Bibića. 5.56.90, neverovatno. Za jedan krug prestigao je Pajma Koskoga, čekamo rezultat Ivane Španović. Ivana Španović, koliko je skočila, sada ćemo vidjeti. 683 za Ivanu Španović, to je četvrti rezultat na svetu ove godine, treći u Evropi, četvrti rezultat na svetu, 683, treći u Evropi za Ivanu Španović, sjajno u četvrtoj seriji, 683 za našu rekorderku.